Dobar dan, dobrodošli u Pres centar Udruženja novinara Srbije. Povod za današnju konferenciju za novinare je ovogodišnja manifestacija Veseli spust na reci Ibar. Veseli spust je najstariji i najveseliji događaj na vodama Srbije. Jedna velika zabava i avantura na reci Ibru, najveći i najatraktivniji događaj Kraljeva. Od srednjevekovnog grada Magliča do centra Kraljeva na 1000 dobro raspoloženih turista spušta se na najrazličitijim plovilima rekom Ibar. Veselom spustu nije strano ni preko 20.000 učesnika. Na obalama Ibra i do 50.000 ljudi prati dešavanje na vodi. O programima ovogodišnje manifestacije bit će reči na današnjoj konferenciji za novinare, a govorit će gospodin Zoran Babić, koga očekujemo svakog trenutka da dođe, Aleksandar Erac, direktor manifestacije Veseli spust, Ana Mirosavljević, direktor turističke organizacije Kraljevo i Tiago Ferreira, promoter Veselog spusta i PR Srbije za mlade. O značaju manifestacije i o samom spustu, o nastanku, reći će nam nešto gospodin Aleksandar Erac, direktor manifestacije Veseli spust. Pozdravim da vam se zahvalim što ste došli i da nam pomognete da promovišemo nešto što stvarno vredi i što je ne samo značaja za Kraljevo nego i za celu Srbiju, da jednostavno nastavimo u kontinuitetu da radimo sve ono što mi pojedinci radimo godinama, nekad sa više uspeha, nekad sa manja, ali ono što je najbitnije da Veseli spust ove godine, iako imamo kratak vremenski rok da ga organizujemo, da je organizovan za sada na najbolji mogući način i da uspevamo da uradimo ono što se od nas traži. Šta reći o Veselom spustu? Grupa entuzijasta pre 28 godina koja je zaljubljena u reku Ibar, došla je na ideju da napravi zanimljive splavove koji bi se spustili iz Ibar i bilo ih je samo tada stotinak. Nekako je to istog trenutka naišlo na simpatije i od tog trenutka Veseli spust bez prekida se održava ove godine 28. godinu. Ono što moram da kažem, za vreme bombardovanja i tada je održan Veseli spust, ali bez truba i bez onoga što daje znake veselja. Znači, trudili smo se da na svaki način tu tradiciju zadržimo, upravo iz razloga što smo bili mi koji smo uključeni u to svedoci da mnogi ljudi iz svih svetskih inostranih medija su bili zainteresovani, da su dolazili, da imali smo goste iz Australije, Švedske, Norveške, Amerike. Možda smo doživjeli mali pad jer smo dali sebi za pravo da ne budemo sebični, pa smo mnoga dešavanja na rekama u Srbiji mi organizovali i učili kako to da rade. Neki su mnogo bolje to shvatili, izgleda da mnogo bolje znate da ispričate kako treba nego sami da to odradite, tako da imamo još lepih dešavanja, ali nama je drago, jednostavno kada volite reku kao što mi volimo reku Ibar, sigurno da vam je drago i da ostale reke imaju takva dešavanja. Šta reći o Veselom spustu, ako ne pomenete da počinje iz srednjevekovnog grada Maglič, svima dobro pozna, da se nalazi na 25 km od Kraljeva ili negde, kako mi volimo da kažemo, na pola puta između Studenice i Kraljeva, negde obeležava tu dolinu vekova i onako kada stoji gordo na onom uzvišenju, sigurno da mi sa ponosom našim gostima možemo da pokažemo i da im objasnimo zašto je Veseli spust veseo, zašto je Veseli spust bitniji od svakog drugog i zašto je najlepši. Kada kažem dolina Jorgovana, kralj Uroš je u čast Jelene Anžujske zasadio celu dolinu i mi smo došli na ideju da od sledeće godine ćemo se potruditi da svaki učesnik zasadi po jedan Jorgovan i da napravimo jednu novu priču, da obnovimo dolinu Jorgovana, jer je železnica i sve ono što je u zadnje vreme se dešavalo. Mnogi Jorgovani su uništeni, upaljeni zbog nevođenja računa. Mislim da su se sada stvorili uslovi da dolina Jorgovana ponovo bude ono što je nekada bila i samim tim da ulepšamo celu priču. Ja vam pričam sve ovo iz razloga, mislim da treba naglasiti, Veseli spust nije samo spuštanje, već je i kulturno-istorijskog karaktera. Kada neko dođe sa strane i dođe prvi put u Kraljevo, mnogo je lepo što mi možemo da kažemo da je Studenica na par kilometra, da se spust završava ili prolazi pored manastira Žiče, da krećemo iz srednjovekovnog grada na tako kratkom na tako kratkoj liniji dešavanja. Vi imate puno kulturno-istorijskih spomenika, prolazite kroz Bogutovačku banju, dolazite u Matarušku banju, gde isto imamo lepa dešavanja, nažalost,
sve je to možda malo zapostavljeno od strane, ali ovo nije ni mesto niti priča da govorimo kako je rađeno, šta je rađeno. Na nama je da se potrudimo, da uradimo ono što smo i zašto smo se opredelili, a to je da Veseli spust zadrži svoje mesto na turističkoj karti Srbije. Bez vaše pomoći to sigurno nećemo moći. Ono što je sigurno, očekujemo vas u Kraljevu da i vi dođete. Zakasnili smo sa novinarskim veselim spustom koji je bio tradicija već godinama. Mi ćemo se potruditi da pozovemo vas i vaše kolege da na par dana pred Veseli spust budete naši gosti, jer niko bolje neće proceniti i oceniti stazu i dati kritiku nego što to mogu da urade novinari. Ja to uvek smatram dobronamerno. Možda bi bilo lepo da 3-4 dana pred spust se spustimo niz Ibar i da vi date ocenu kako to izgleda. Negde bi možda to bilo idealno 28. da uradimo na Vidovdan, da jednostavno podvučemo tu paralelu, da oni svi koji dođu sa Gazimestana da svrate u Magliči, da ih polako spustimo do Kraljeva, organizujemo taj jedan ručak i od prilike to je ono što mogu ja da kažem. Organizovali smo, ajde kao direktor, to mi je u obavezi, želeći da veče pre Veselog spusta imamo dešavanje koje je jako bitno. Godinama nismo vodili računa o tome. Sada smo doveli aktuelan bend, da kažem, to je Lexiton bend, posle velikog koncerta na Taš Majdanu. Mi smo uspeli da s njima napravimo dogovor i da sa skromnim sredstvima dovedemo njih. Oni će od 22 sata biti na trgu u Kraljevu do dugo u ponoć. Mnoge organizacije i kompanije koje žele da rade promociju, javilo ih se dosta, imaće puno promoterki to veče u Kraljevu. Jednostavno, Kraljevo će subotu veče pred Veseli spust biti najveseliji i najživlji grad u Srbiji i to je ono što je nama i bitno i drago, a sutra dan Veseli spust će biti kruna svega toga. Na bezbednosti smo uradili dosta, pošto je to nama suštinski najbitnije. Novi zakon o organizovanju manifestacije od 1. januara je stupio na snagu. Morate da imate i privatno obezbeđenje, profesionalna koja to odrađuju. Nama je član organizacionog odbora i policija i žandarmerija i vojska Srbije, kao i sektor za vanredne situacije koji već 26. to je u ponedeljak, ima veliku obuku u Magliču, upravo gde polazi Veseli spust. Tako da, što se bezbednosti tiče, Kraljevo je za sada i Veseli spust su bili najbezbednija manifestacija, nismo imali nikakve probleme, nadam se da će to biti i ove godine, pogotovo što smo uradili dobar elaborat i poboljšali kompletnu bezbednost i digli na najviši mogući nivo. Jednostavno, ostaje samo da uz vašu pomoć, da uz vašu lepu preporuku, vaš dolazak, da dovedemo što više ljudi i da mi Kraljevčani, a i vi koji ste nam pomogli u tome, budemo ponosni na ovo što smo radili, da bismo stvorili uslove da za 2 godine na 30. jubilarnom veselom spustu pokažemo celom svetu koliko vredimo i već smo krenuli, odmah posle ovog spusta krećemo u te pripreme. Ja se zahvaljujem i spreman sam da odgovorim na svako pitanje. Hvala Aleksandru, a ova manifestacija, pretpostavljam, je dosta značajna i za turizam opštine Kraljevo, pa će nam više o tome reći Ana Mirosavljević, direktor turističke organizacije. Poštovani predstavnici medija, čast i zadovoljstvo mi da vas pozdravim ispred turističke organizacije Kraljeva, koja je već godinama suorganizator manifestacije Veseli spust. Veseli spust opravdava epitet najveselije manifestacije i već 28. put uplovljava tradicionalno naš grad. Manifestacija Veseli spust je jedina ekološka manifestacija tog karaktera, jer je zabranjena upotreba motornih vozila. Pošto je direktor uglavnom sve rekao, Veseli spust je manifestacija koja godinama menja broj učesnika, on raste ili se menja, ali jedino što se ne menja i što je konstanta, to je dobar provod koji ne sumnjamo da će i ove godine biti tako, i zato bih pozvala sve da 1. i 2. jula budu gosti našega grada, da pokažemo našu gostoprimljivost i da 1. jula budu
na centralnom gradskom trgu sa početkom u 10 časova, gde će nastupiti grupa Lexington, a 2. jula da budu na reci Ibar. Iskoristila bih priliku još jednom da pozovem vas sve novinare da dođete 28. jula na novinarski spust, jer niko od vas bolje neće promovisati naš grad i ovu manifestaciju, a to je prilika da toga dana izađete iz okvira vaših kancelarija i da se toga dana lepo družimo. Toliko. Hvala Ani, a sa nama je danas jedan rođeni Brazilac, pa da čujemo njegove utiske i doživljaje sa Veselog spusta. On je inače i promoter ove manifestacije i PR Srbije za mlade. Hvala. Dobar dan svima, ja sam Tiago Ferreira i zadovoljstvo mi je što mogu ispred Udruženja Srbije za mlade da vas pozivam da dođete 1. jula u Kraljevo, da se lepo provedemo zajedno i na trgu u gradu tog 1. jula i na Veselom spustu 2. jula. Ispred Srbije za mlade moram reći da mi je jako drago što smo još jednom u saradnji sa organizatorima Veselog spusta i turističkom organizacijom Kraljeva da zajedničkim snagama promovišemo ovaj događaj za koji smatramo da je izuzetno autentičan događaj i događaj koji zapravo promoviše ono što ne samo Kraljevo nego i Srbija ima najbolje. To su ljudi, to je ona energija, to je priroda, to je sport, aktivan odmor. Mi smo otkrili kroz naše iskustvo, kroz naš rad, da mladi najviše vole aktivan odmor. A ne samo mladi, čak i oni koji su manje mladi vole sa svojim društvom da izađu u prirodu i da provedu dan tamo gde rade nešto što je zdravo za njih, za njihovo zdravlje i eto, za što mogu da iskoriste tu priliku i da se druže uz to. Mi radimo skoro 6 godina, imamo preko 4000 članova i godišnje imamo preko 150 programa i zaista smo na početku, naravno od početka smo se mnogo razvili i mi smo bili tim entuzijasta koji je imao jedan veliki san da Srbiju promovišemo u najlepšem svetlu i da pokažemo mladima iz celog Srbija i sveta da je moguće putovati Srbijom i uživati i da to uopšte ne treba da bude manje lepo nego putovanje u inostranstvo. I zaista mi je zbog toga drago što smo se pridružili drugom timu entuzijasta, to su organizatori Veselog spusta u ovom prelepom događaju i svakako nam je cilj da promovišemo u Srbiji letovanje, da pokažemo ne samo mladima nego generalno svima da je letovanje u Srbiji nešto izuzetno lepo. Ja kao Brazilac, ja dolazim iz grada Rio de Janeiro, grada poznatog po suncu, po plažama, po moru, ali moram reći da od kad sam došao pre 5 godina i iz godine u godinu idem na Veseli spust i zaista se oduševljavam sve više i više, jer zaista je organizacija na nivou, zaista je to prava karnevalska atmosfera, moram reći da je u Kraljevu tog 1. jula neverovatno lep provod. Osjećam se ja kao kod kuće i doveli smo veliki broj gostiju iz svih krajeva Srbija i iz inostranstva na taj događaj. Utisci su zaista predivni. Kraljevo i okolina, to je kraj koji zaista ima dosta toga da ponudi gostima iz svih krajeva sveta. Zaista kad dođe gost iz inostranstva i pogleda Maglič, tvrđavu koja stoji tamo na dolini Orgovana, to je neverovatno lep osjećaj, to mesto je prosto čarobno. Ako niste bili tamo, dajem vam svaku preporuku da dođete i da se zajedno spustimo niz Ibar, da osjetimo tu čaroliju. Zaista, meni je jako drago što dolazim svake godine i što iz godine u godinu naša saradnja sa turističkom organizacijom i sa organizatorima Veselog spusta se samo ojačava i eto, nadam se da ćemo se svi videti na Veselom spustu ove godine. Hvala vam. Hvala Tiagu, a sada je vreme da postavite pitanja našim sagovornicima. S
Svetlana Đorđević. Tanja, da li možete da nam kažete koliko očekujete učesnika, odnosno da li ima koliko je već prijavljeno i kakva je procedura, ako, da li mogu da se prijave i tog dana ili već to traje, da pojasnite, domaći i strani, odnosno koliko očekujete? Što se tiče prijavljivanja, ona traje, ide prodaja karata preko prodaja. Simbolično stavljamo samo da bismo imali, jer samo sa kupljenom kartom imate osiguranje, pošto morate da budete osigurani zbog povreda sitnih koje možete da imate. Mi to sa Dunavom radimo već dugi niz godina. Preko turističke organizacije se dolazi do kupovine karte, kažem, simbolične cene, i to nije nikakav izdatak za sve oni koji dolaze. Prijava traje do samog veselog spusta. Mi polazimo iz Kraljeva negde oko 6 časova ujutru, gde obezbeđujemo i prevoz plovila, to je sa gradskog keja, prevoz plovila i prevoz svih putnika, jednostavno da bi ih vozila čekala u Kraljevu kada se spuste, ali imate problem ako ostavite vozila u Magliču, kako se vratiti posle po njih i sve to. Jednostavno, organizacija je dobra i do zadnjeg trenutka mogu svi da dođu i da se prijave, nije ograničeno. Mislim ove godine da će imati između 7 i 10 hiljada ljudi u vodi, a pored reke Ibar tradicionalno se okupi pola Kraljeva i dođu ljudi iz ostalih gradova. Jednostavno je tada prelepo, pogotovo što ove godine meteorolozi najavljuju visoku temperaturu bez padavina, i mislim da će to biti baš veselih 3-4 dana u Kraljevu. Da li ima još pitanja? Možete nam samo reći o programu cele manifestacije, šta je to još pored veselog spusta i koncerta koji je veče pre? Pa, evo, ja ću da odgovorim. Što se tiče toga, imate dešavanja nekoliko dana pre. Mi smo pokušali ove godine da napravimo, i može da se desi da bude neki polumaraton, rafting maraton iz Ušća do Magliča, da i taj deo reke koji je malo brži i opasniji, da ga uključimo u samu manifestaciju. Imamo dešavanje na gradskom bazenu, gde imamo nešto nalik igrama bez granica, i to bude jako zanimljivo. Imamo dobrovoljno davanje krvi i sve je to uključeno negde, da povežemo i jednu i drugu stranu, da dolaze nam dobrovoljni davaoci krvi iz Višegrada, iz Republike Srpske, Crne Gore, iz cele Srbije, i bude preko 100 davalaca krvi, tako da ima puno dešavanja koje jednostavno služe da svi pokažemo da smo jedinstveni i da jednostavno da nam je druženje što nam nedostaje, i da Kraljevo zna da okupi i da pokaže to na pravi način. Znači, svi koji dođu u petak imaće programa koji je vezan od kulturnog do klasičnog provoda. Imamo čak i u subotu džez Ibar, svi oni koji vole džez, na samo nekih 300-400 metara od centralnog trga, na drugom trgu koji se nalazi ispred gradskog muzeja, bit će poznati džezeri iz Evrope, i jednostavno smo i taj festival nazvali džez, bio je prvo džez Ibar, a mi smo napravili džez Ibar. Jednostavno to funkcioniše, pokojni Miša Vlam je bio naš dugogodišnji gost i dolazio je u Kraljevo pred svaki veseli spust, tako da puno je toga što će se dešavati. Jednostavno, vaše je samo da dođete u Kraljevo i sigurno će se provesti, ili da kažete svim vašim čitocima, slušocima, gledocima da dođu u Kraljevu, i verujte da će vam posle toga verovati još više, ili ćemo se mi potruditi da to bude mnogo bolje nego što ćete vi da predstavite. Da li možda ima? Ja bih samo hteo da dodam nešto, pošto je to najbitnije da se dođe u Kraljevo, jel te, samo da naglasim da mi iz Srbije za mlade imamo organizovan polazak iz Beograda. Dakle, organizovat ćemo u petak, 1. jul, polazak iz Beograda, i vratit ćemo se eto u subotu nakon same manifestacije. Sve informacije su na sajtu www.srbijazamlade.rs. Prijave su otvorene i zaista eto, već vidimo veliko interesovanje, tako da preporučujem da one koji su zainteresovani da se prijave što pre, kako bismo doveli što veći broj ljudi na veseli spust, na organizovanom prevozu, na najbezbednijem i profesionalnim načinu.
Hvala. Hvala. Da li možda ima još neko pitanje? Ako ne, hvala svima vama što ste došli, hvala našim današnjim govornicima i ostaje nam da vas pozovemo da dođete u Kraljevo, da dođete na Ibar i da uživate. Hvala.